sam i u Pirotu i u Beogradu, pa sam sudala, imam dete, muž mi je obolio od kancera, tražim bilo kakav posao, tako da sam gledala na razne pozicije. Šta vas ovde posebno privlači? Ste li videli nešto interesantno? Pa, iskreno, mene privlači sve, i prodavac, i čistač, i sve što, samo da se radi nešto, jer u Pirotu ima slabo posla, a meni trenutno neophodan posao, tako da nemam nikakvih problema da radim u noćnoj smeni i da radim posao koji nije na nivou mog obrazovanja, imam višu školu, ali kad je čovjeku potreban novac i izdržavanje porodice, onda se ne bira, što kažem. Upravo tako. To je to.